jednu moram da vam otkrijem, jednu stvar. Najgledaniji videi na našem najčitanijem portalu Blitz.rs, iako vi ne ističete često seks apel, kada ga malo istaknete, to bude najgledanije. Da li ste vi svesni svog seks apela? Da vam kažem nešto. Ja smatram da žena ne mora da bude gola da bi bila seks apelna. Prosto s tim se rađaš, da emituješ neku energiju i to ne može ni da se kupi, to ne može ni da se nauči. Što manje skineš, seksipilnija si. Što manje pokažeš, mističnija si. I uvek sam se trudila i kada sam naglašavala taj svoj seksipil, uvek sam se trudila da ne pređem granicu ukusnog i da to ne pređe u vulgarnost. Ta granica je tanka. Tako da u zadnje vreme mi najviše prija da sam zakupčena do grla. Ne znam da li čitate, ali su uglavnom komentari, bože, ona je seks simbol 21. veka. Jel vi znate to? Pa dobro, to je sjajan kompliment. Svakako mi imponuje. Pa ne razmišljam o tome, zaista. Ne razmišljam o tome. Moja sva koncentracija je usmerena na Veljka i Anastasiju, na moju turneju. Tako da sada uživam u toj nekoj brizi o svemu tome i super mi je. Anastasija je rekla da vi nju naravno savjetujete oko svega. A oko čega ona vas može da posavetuje? Oko mnogo čega. Ja uvažavam njihovo mišljenje. Oni su mladi ljudi, prate mnogo stvari. Sve što ja ne mogu da stignem, oni već znaju, tako da je milina. Moram da vas pitam, proteklih nedelja je bila aktuelna tema. Samo da mi kažete o čemu se to radi. Kaže, ceca ima zube, koštaju hiljade i hiljade evra. Je li moguće da to su zlatni zube pa toliko koštaju? Čemu se to radi? A ne, to su već novinarska nagađanja i mislim, o tome ne bih ni komentarisala. Prosto je neugodno. Da. Znači, ceca, vi u 2017. morate da se zaljubite pa onda da ima nova tema. Ne, uopšte nemam kao želju. Uopšte mi nije na spisku želja za zaljubljivanje. Jer uživam apsolutno u moje slobode.